I prošla sam kroz taj cilj, blatnjava, prljava, sve me bolelo, duša me bolela, ali sam prošla kroz cilj sa osmehom i samo sam pomislila u sebi, Bože, ja sam neuništiva, ja sve sad mogu. Dobrodošli u After, uskoro najslušaniji i najinspirativniji podcast na Balkanu i šire. Moje ime je Nikolić Marko i ja sam vaš domaćin. Kao što ste navikli, svakog petka nova epizoda, novi gosti, nove interesantne priče i novi ljudi koji su anonimni u svom svetu, a jako su veliki, društveno odgovorni i doprinose svoje zajednici na više od jednog načina. Moja današnja gošća je devojka koju mogu da nazovem manje više pionirom OCR-a u Srbiji, neko ko je na tim trkama od kako one postoje, neko ko se bavi sportom jako dugo i ko ima ljubav prema sportu. Doćemo do svega polako, molim te predstavi se i kaži nam par stvari o sebi. Ćao Marko, hvala što si me pozvao. Pa, Natalija Čakarević, imenom i prezimenom, najprostije sad. Kako se predstaviti ko je Natalija, to ni sam Bog ne zna, a tek ja. Ja sam sve ono što ja mislim da jesam, što ti misliš o meni, što oni koji me poznaju i koji me ne poznaju misle i još. Rođena sam u Čačku, porasla sam u Čačku. Sport i život me odveo malo preko, dugo sam živela u Americi, ali sad mogu da kažem da sam napravila neki pun krug i vratila sam se u Srbiju, u Čačak, kako ja volim da ga zovem, u moj Čačkić, najlepši na svetu. I sad sam tu. Tu. Znaš kako, svi kažu, odi svuda, kući dođi, kupus jada u Mrčevcima je nešto najlepši na svetu, na 20 minuta od Čačka. Mislim da to Amerika nema. Realna priča, realna priča. Reci mi, kako Amerika, zašto Amerika, šta si radila u Americi? Peđa, sine, morali ta Amerika, jel? Pa ja sam kao mala, inače sam između ostalog iz sportske porodice, tata mi je dugo igrao fudbal i igrao je za Borac iz Čačka, to je neka njihova čuvena ekipa iz 20. veka, kako to čudno zvuči sad, i mama mi je igrala košarku isto za Borac iz Čačka. Prosto nekako je to prirodno naišlo, bez nekog njihovog forsiranja. Ja sam prvo u stvari krenula da treniram rukomet, zato što nije bio ženski košarkaški klub. Pa je onako kroz školu, ajde rukomet, ajde da se bavim nečim, da imam neke obaveze vikendom. Međutim, posle nekog treninga sretnem drugaricu, izlazi iz sale, one, otkud ti, šta radiš, pa evo idem sa treninga košarke. To je bio kraj. Apsolutno više nisam došla na trening rukometa i to je 7 godina, prvi razred osnovne škole i ta ljubav je samo rasla. Eto, i mogu da se pohvalim da je dan danas. Eto, juče sam igrala opet utakmicu. Posle toliko vremena to i dalje ista je ta dalje ljubav, šta je navika, prosto deo mene. Mislim da ću biti u toj košarci uvek. Dobro, nekad kao igrač, pošto jednog dana možda kao trener, mislim, to se nikad ne zna. Bitno je samo da si u tom svetu, da inspirišeš mlade ljude, da vodiš mlade. Čini mi se si spomenula da si juče vodila neku ekipu, da si više išla kao, što ti kažeš, stara majka, jel te, da vodim ljude mlađe. E sad, ja ne znam tačno o tome i ne bi da sad ljudi misle da ti imaš od 90 godina, nema. Da se ne izrazim pogrešno, ali bitno je kako prenosiš tu ljubav. U svakom sportu i u svemu god što radiš u životu, uglavnom je bitno da budeš neko ko to voli, da bi neko ko to gleda sa strane rekao, čoveče, pa ovaj čovjek daje dušu. On daje dušu, to što radi i ja želim da budem kao on. Verovatno si doživjela takve momente, ali ako nisi, veruj mi da postoje oni koji te gledaju i koji kažu, kad porastem, želim da budem kao Natalija. Pa dobro, mislim, to je možda malo preambiciozno, ja sebe ne doživljam kao nekoga koji je uspeo, ne znam koliko, ja lično jesam zadovoljna svojom
košarkaškom karijerom i išlo onako kako sam ja želela i ja sam sa tim, meni je ta košarka mnogo donela i mnogo toga omogućila. Ali prosto posle nekog vremena ja dalje nemam motivaciju da se prodam kao igrač, ja nemam motivaciju da se dokazujem, ja nemam motivaciju da u nekom momentu zaigram za reprezentaciju. Ja sam dostigla neki svoj vrhunac, kakav god da je, i shvatila sam da ja, ali da i dalje mogu da doprinesem. Tako je. Ne moram da imam 15, 20, 30 poena, 10, 12, 15 skokova i tako dalje na statistici. Meni to nije bitno. Meni je bitno da devojke koje dolaze, koje su još mlade, koje uče, da one vide u meni podršku. Da prihvate da sam ja starija i da imam iskustva. Ali da isto znaju da ja njima moram da se dokažem na neki način. Da sve to što pričam je legitimno i sa razlogom. Ja baš sam juče rekla, igrala sam do skoro za Slogu iz Požege i mislim da sam se u tom klubu najviše zadržala. Ušle smo, moja posljednja sezona je bio ulazak u prvu ligu i devojke sad igraju prvu ligu i super su, stvarno prelepo ih je gledati, hala je puno u jednoj maloj Požegi, zaista nešto što ženska košarka, ja ne znam da li ima u drugim gradovima, eventualno u Kraljevu, ali znam da sam ja tim devojkama pomogla, nisam ja to donela sa svojim iskustvom. Mi, ceo tim je doprinio da mi stignemo tu. To je trajalo 4 godine. Mi smo bili u onoj najnižoj ligi, pa smo polako, korak po korak, utakmicu po utakmicu, trening po trening, napredovali. Nema... To je timska igra. Ništa ne znači da nas dve preuzmemo sve na sebe i da sve to... da završimo posao. Mhm. Moj tata ima neke možda malo čudne izraze, ali on kaže lako igrati sa obdaništem. Ali biti podrškom tim devojkama kada je teško, kada se utakmica lomi, kada su one nervozne, kada nisu sigurne u sebe, i mi starije koje znamo koliko one mogu, ali ih guramo da shvate i one da mogu to i još više i da bez obzira na ishod da preuzmu tu odgovornost, jer u tim momentima se postaje igrač. I šampion. I šampion. Jedna stvar si zaboravila da kažeš, nije samo kad se lomi utakmica, već i kad se izgubi utakmica. Pretpostavljam da je tu najteže i da tu tek mladi ne znaju. Mladima to pada kao, joj Bože, ceo svet mi se srušio. Moram da te ispravim, u stvari ne. Stvarno. Što je mene i moju drugaricu i saigračicu, i to je moj saborac, Natašu Filipović iz Požege, pozdrav Nale. Nas dve smo tu generacija, kao što rekao, ona i dalje igra, mi smo zajedno igrale u Kraljevu i Kraljevo smo uvele u prvu ligu, ja sam posle otišla, Nale isto svojim putem. Našla smo se u Požegi opet i nekako je nas, uvek posle utakmice smo sumirale utiske kako se niti se raduju, niti im je žao, niti ništa, ne pokazuju nikakve emocije prema utakmici. Ne treba sad da se pati ne znam koliko i da se diže u nebesa, ali neki osjećaj zadovoljstva kada si pobedio, uradio si neku dobru stvar, ukrao si loptu u trećem minutu. Ne gleda se samo poslednji minut i kraj, gleda se svih 40 minuta. Ali onda, mi smo samo od njih tražile srce, da se srce ostavi na terenu. Bilo je, ne mogu, vidiš da ne mogu da ubacim, mašim, ne znam šta da radim, kako ću, ne mogu, uzima mi loptu, jače je od mene, gura me. Ok, sve to u redu. Ali šta ti možeš da uradiš sad? A da pomogneš timu. Odbranu uvek možeš da igraš. Odbrana je čista želja da se baciš za loptu, da se postaviš gde treba. Za to ne treba niko ništa da ti objašnjava, ali treba samo neko da te bodri, da te pogura.
I prosto nismo ih, ajde da kažemo, grdile, mi smo tu bile najstarije, one su gledale u nas onako sa poštovanjem, što je stvarno, mnogo mi je drago što mene te neke devojke dan danas pozovu za neke druge savete, ali smo mi vidjeli u njima napredak. I prosto kao nagrada svake sezone, viši rang, viši rang, viši rang. Da. Evo sad, Požega, jedna Požega igra u prvoj ligi. Požega, imaginarni grad u Srbiji, koji postoji, ali ne postoji. Da, upravo tako. Eto. Da, to je divno. Vidiš, jedna divna poruka za sve ljude koji slušaju, a možda niste čuli u svemu ovome to, a to je da kad treniraš nešto i kad stremiš ka nečemu u životu, ne moraš uvijek da stremiš da budeš najbolji. Okej, da ne budeš najbolji, okej, da budeš tu i da daš sebe, da daš maksimum, da dostigneš tvoj maksimalni kapacitet, jer to neće značiti možda nužno da ti moraš da budeš najbolji u cijeloj priči, ali si ti dao svoju najbolju verziju sebe. I uvijek možda postoji neko bolji, uvijek i postoji neko bolji, ali bitno je da daš maks, da ostaviš svoje srce, što ti kažeš, svoju emociju, i da je okej da ne budeš najbolji. I ljudi uleću u priču treninga kao, pa ja želim da budem najbolja verzija sebe, ali ljudi odmah misle kao, to znači biti najbolji. Ne. Možda tebi nije suđeno da budeš najbolji. Možda nisi išao još onih dodatnih 30% koje daju najbolji. I to je okej. Ne može svako da se radi da bude najbolji. Ali svako može da svoj maksimum. I ti ćeš u jednom trenutku biti najbolji u nečemu što radiš. Da li je to neko ko je dao svu svoju energiju u nekom trenutku? Da li je to neko ko je možda otkrio neki drugi put u životu, pa je na taj put otišao, pa je postao najbolji trener? Znači, ne moraš uvijek da budeš najbolji igrač, najbolji takmičar, najbolji sve. Ne. Najbolje je da budeš najbolji, tako što ćeš dati sebe i svoju dušu i svoje telo, i da sutra neko se okrene ka tebi i kaže, ti ne znaš baš šta je on uradio. Ja sam ponosan na tog čovjeka što stojim uz njega, što sam u njegovom društvu, što mogu da kažem da mi je prijatelj, što mogu da kažem da se ugledam na njega, što mogu da kažem da je on osoba koja me u životu izvadio iz nekih problema, vratio me na pravi put, usmerio me, i na tome sam mu večno zahvalan. Tako da mislim da toga ima dosta u svemu tome što radiš, i možda si svesna toga, možda nisi, ali ja ti garantujem da toga ima mnogo i da si tim nekim devojkama mnogo veliki uzor. Rekla ti one to ili ne? Ja sam rekla kada smo se rastajali da meni je u celoj toj priči da jedna od njih nauči jednu stvar od mene, puna kapa. Trener se jedna nikad će dobro da nauči, nisam, ja sam tu igrač. Jasno, ja ali... Nisam trener. Jasno. Ali mi na terenu nekad vidimo nešto što trener ne vidi sa klupe. I moramo da pričamo, moramo da komuniciramo. Ta podrška, okej, ne ide ti, vidim da ti ne ide, praviš faulove, iz greške u grešku, ne možeš da se iščupaš. Samo neko da priđe i da te onako uhvati za ramena, te podigne, da te pogleda u oči i kaže, ok, zaboravi, jer je prošlo, ništa od toga mi sad nemamo, trebaš nam da se sabereš i da daš sve od sebe koliko god to bilo danas. Danas nije isto kao juče, niti će biti isto kao što možda sutradan, to sve zavisi. Mi da znamo koja je najbolja ekipa, mi ne bi igrali utakmice, ali tako? Tako je, naravno. Nego dan, ajde da vidimo danas ko je bolji. Ko je danas najbolji. Zato treniramo da što manje grešaka pravimo i da ubacimo što više lopti kroz koš da, od protivnika. Naravno. Kad ti kažem trener, ja nisam ni mislio da si ti njihov trener, da ih vodiš ekipu, nego kao neko koji je njima uzor. Trener nije na terenu, on sedi na klupici i galami. Ali uvijek ima onaj jedan kapitan, nazovi ga tako, jel te, koji je bre trener, kad trener nije tu, tako on je vođa, on je pravi vođa. Uh-huh. I on vodi cijelu ekipu. I njega cijela ekipa gleda kao trenera na terenu, i kao što imaš trenera van terena, taj na terenu je jako bitan, on je struktura cijelog tima. I ja, meni, ovom što sam ti rekla, meni zvuči kao da si to ti, skromno, neskromno, to si ti, tako da htjela da priznaš. A dobro, možda zato što sam uvijek bila nekako, mislim, uvijek, posljednjih par godina nekako se uvijek zalomi da sam najstarija, pa osjećam neku odgovornost prema njima. Ne znam iz kog razloga, zaista, nisam imala ni jednom klubu, nisam imala takav odnos sa starijim igračom od sebe. Ali možda je čak to razlog zato što ja nisam imala takvog starijeg igrača da mene podrži, da mene pogura, da mi pokaže kako je šta.
Pa sam htjela, eto, ja da budem tim devojčicama. Koje su sad devojke i igraju i, ovaj, i uvek sam tu da bodrim, da ih bodrim i da ih pohvalim i ako treba da ih iskritikujem, posavetujem i onako najbolje što ja mogu. Tako, tebe će primiti kritiku iskreno, neće se uvrediti kad mu kažeš slušaj, danas nisi mi dala baš svoje maksimum, znam da možeš. Da je to kažem ja, rekla bi mi, izvini, teraj se bre, ko su ti bre? Razumeš, ali pošto s tom deli i teške trenutke, i dobre trenutke, i lake trenutke, valjda će od tebe primiti to kao pravo kritiku i može stvarno raditi na tome da bude bolja verzija sebe. Pravo, to je stvarno lepo jer, eto, kažem ti, anonimusi koji ne postoje, a rade mnogo za svoju neku zajednicu i sve, i to je jedan razlog zašto sam te ja pozvao emisiju, jer znam koliko se trudiš, znam koliko napreduješ, znam da imam tih devojaka mnogo i da će ih biti možda još, i znam da imaš ljubav prema tom sportu i ti to možda ne vidiš na taj način, ali ti doprinosiš mnogo razvoju te neke kulture sportske u svom gradu i možda i šire, i ja kao nebitan čovjek sam ti zahvalan tome. Hvala ti što ovu zajednicu i ovaj narod malo okrećeš ka sportu i što im daješ snage da nastavljaju dalje i što ih usmeravaš da treba. Takvi ljudi su u Srbiji potrebni jer znaš i sama kakva je Srbija zemlja. Zemlja koja može sve samo kad ih neko usmeri na pravi put. Mi smo mali, ali smo sportska zemlja i jaki smo kao stene. Da. Samo nam treba neko. Treba nam... I tvrdoglavi. Treba nam neko takav da nam kaže, slušaj, nisi mi danas bio baš svoj, a znam da možeš. Ajde da radimo na ovom, ajde da radimo na onom, ajmo tim putem, ajmo tim putem. Tako da toga nam treba koliko hoćeš. Evo da se prebacim na temu OCR-a. Ti si spomenula da si krenula 2019. godine, to je bio pretpostavljam Tribalion. Jeste. Koji Tribalion po redu? Treći je bio Tribalion, a eto moj prvi. Tvoj prvi. I bio je na Mitrovcu, na Tari. Mm-hmm. Za one koji ne znaju, OCR je, pominjemo stalno, obstacle course racing, ili ti trke sa preprekama u Srbiji, to je nešto što je danas zaživjelo baš, danas u Srbiji ima preko, ja bih rekao, preko 20 trka, sigurno. Pa sigurno. Sigurno, i to je sad nešto neka pomama za sportom, ljudi vole da izađu iz svoje comfort zone, X comfort zona, da odu da budu po blatu, da skaču u planinama, da se veru, da se penju, da se povrede, pa onda kažeš, e, vidi mi, krvave mi noge, mm-hmm, pao sam, ali bre, završio sam trku, super je. Kako izgledao taj treći Tribalion? Mislim, slušaj, to je biti pionir u nečemu, zamisli kad je nešto treće, među prva tri, to verovatno je bilo koliko, 50-100 takmičara. Ono, što ti kažeš da krenemo svi u jednoj startnoj grupi. Pa da, svi smo krenuli u startnoj grupi. Posle ovoliko trka, stvarno više se ni ne sjećam je od toga adrenalina i od te treme, misleći da sam kao neki poluprofesionalni sportista, košarkašica, ceo život u sportu. Šta sad to, mislim, dvadesetak kilometara po Tari, mislim, šta to meni može. Mm-hmm. Preispitivala sam se više puta u toku trke, zašto za Boga sam ja uopšte tu i šta ja mislim i kad će kraj, i ja stvarno ne mogu da trčim, ja stvarno ne mogu sad da ulazim u ovo jezero, ali i to je pred svaku prepreku, ne mogu, ali pređem je ili odradim zamensku, prođem i kroz tu vodu, ja ovo sad uspijem. I onda razmišljam samo u sebi, ok, mislim, šta sad? Tu si gde si, niti neko može da dođe po tebe, niti možeš da se vratiš verovatno još dalje, nemam pojma, ne znam kuda, šta da radim. Hajde, stići ćeš u nekom momentu, negde ćeš stići, doći ćeš do nekog kraja. To je ono što si ti pričao u jednoj od prethodnih epizoda, vidiš li korak ispred sebe? Vidim, jedan korak. Tako je i bilo sa mnom na tom vatrenom krštenju. Namučila sam se poprilično i posle x sati, pošto je to svima bitno, kad si stigao, zaista mi nije bilo bitno i nisam ni znala do relativno skoro koliko mi je trebalo, nego kao ajde da vidim baš koliko, ne znam, ja mislim da je bilo jedno 5 sati, možda i više. I prošla sam kroz taj cilj, blatnjava, prljava, sve me bolelo, duša me bolela, ali sam prošla kroz cilj sa osmehom i samo sam pomislila u sebi, Bože, ja sam neuništiva, ja sve sad mogu. Ja sam ovo završila i super. Ok, šta sad? Šta je sljedeće? I šta je sljedeće? Tako je.
Tako je, to je ta emocija koju pokušam da objasnim stalno zašto treba doći na neki OCR, da probaš sebe, da vidiš tu emociju. To je emocija koju možeš da razumeš samo ako si prošao. Ovako možeš da kažeš, pa mislim da znam kako to izgleda, nemaš pojma. Dok ne dođeš, dok ne vidiš taj prolazak kroz cilj, tu borbu sa sobom, to lomljenje, to sastavljanje, bre. Ti završiš tu trku, osjećaš se kao Damask, ti si neuništiv čelik, bre, ti si 100 puta kovan za vreme te trke i tek kad uđeš kroz cilj, ti si sastavljen i kažeš, ja sam, bre, neuništiv. Ja sam sad neuništiv. Daj još, šta je sljedeće? Kad je sljedeća trka? Da. Tako da to je ta emocija, ljudi. OCR trke 2024. sezona nam kreće uskoro. Birajte svoju trku i vidimo se na trci, šta vam kažem. Priđite, javite se i recite se, ja sam subscriber na tom kanalu, kad smo već kod subscribe-onja. Slobodno, ljudi, imate jedno dugmence, lepo crveno malo dole. Sad je YouTube izbacio neku novu foricu, kad klikneš dugmence, pojave se neke magične svetla. Ne zezam se uopšte, klikni, pogledaj. Vi koji ste subscribe-ovani, evo daj vam slobodu da se unsubscribe-ujete i subscribe-ujete ponovo da biste vidjeli tu magiju. Uopšte se ne zezam, ja se oduševio, izbacili su neku novu priču i baš onako vrhunski. Ostavite komentar ispod koja će biti vaša trka u 2024. godini i gde se vidimo, družit ćemo se, javite se i uvek smo otvoreni za svaku vrstu saradnje. Reci mi ovako, u prethodnoj epizodi smo pričali ja i Miloš o Spartan Race-u. Mm-hmm. Prethodna sezona kada je bila sa Milošem emitovana, bilo je svetsko prvenstvo. Mm-hmm. Ti kao neko ko je učestvovao na Spartan Race-u, popiši mi, molim te, emocije tokom svoje prve trke i posle svoje prve trifekte. Moja prva Spartan trka je bila ubrzo nakon mog prvog tribaliona. Čovječe. Bila je u junu 2020. Samo da napravim kratak uvod u celu priču. Posle tog tribaliona, kada sam ja shvatila koliko sam nespremna, koliko tu ima posla i koliko tu ima da se radi. Ne sad da bih ja bila prvo, drugo, treće mesto, nego da se ne patim toliko, odnosno da mogu lakše da podnesem tu patnju. Shvatila sam da moram da treniram, ali sam se odmah prijavila na Invictus na Fruškoj gori. Da li je bio, ne mogu da se setim, u oktobru. Isto je bilo malo takmičara. Tu sam nekim čudom bila druga. Eto. Mislim, to hoću da kažem kako je bilo malo ljudi, znači nije bila konkurencija, zaista da danas konkurencija je apsolutno, devojke neverovatno kidaju. Ne budiš skromna. Pa dobro, okej, ja sad kažem, nisam ja nešto mnogo ostarila od tad, pa sad ne mogu neke stvari, ali prosto drugačije, veća konkurencija, što je meni mnogo drago. Ali na tom Invictusu je došla jedna moja drugarica koju ja znam preko košarke i onda sad drugarom. I onda smo krenuli u priču, jao, mogli bi na Spartan, ajde da se organizujemo, šta ćemo, hoćemo, napravimo neku ekipicu, nas ide više, baš, zovite me. Oni su u Beogradu, ja sam u Čačku, kažem, ništa, imate moj broj telefona, zovite me, ja hoću. Mi smo se u februaru čuli, ja sam u međuvremenu ostala bez posla, tražila sam posao, išla sam na razgovor, ali rekao, ajde da se mi prijavimo, naći ću ja posao, bit će to sve okej, okay, isfinansirat ću se za toliko, pa ću vratiti, pozajmit ću, nije ni važno. Onda kreće korona i policijski čas i naravno niko ne zapošljava, nego što sad ljudi dobijaju i otkaze. Da. Nekako smo mi to sve, isplivali smo iz svega toga, pregurali, došao je jun, ja sam umeđu vremenu dobila posao, ali sam rekla, ne mogu, tek mogu u julu da počnem da radim, imam neke obaveze. Ali, rekao, super, korona, nemam ništa drugo, ništa preče, nego da ja treniram. I ja sam stvarno trenirala. I otišli smo na Spartan i prijavili smo Beast. Ajde odmah, da mi taj Beast odmah završimo, da mi to preguramo, najteže odmah da to skinemo sa spiska i onda posle dalje. Vidjet ćemo kako to preguramo, da li smo za dalje da uzmemo i sprint i super ili ćemo samo da ostane. Možda nam se ne svidi, nemamo pojma, ni mi. I otišli smo nas četvoro, bilo je u Mađarskoj. I mi smo napravili ceo izlet, išli smo u Budimpeštu, sve super, došli smo
Došli smo na trku, ja sam negdje na 6. kilometru iskrenula s globa, ali dobro, ja sam se tu stisla, ok, ništa, ne skidaj patiku, stegni, nastavi, tačno, rekla sam sebi, pa tačno ocekla nogu, završit ćeš, proći ćeš kroz cilj. I to sad kreće, malo trčiš, malo ne možeš više, opet ono isto kao sa tribaliona, apsolutno nisam spremna. I ova jedna drugarica koja je imala iskustvo sa, prethodno sa Spartana, ona je trčala stadion u Americi, nam je rekla, znate, ako ne stignemo na vrijeme, možda ne budu imali dovoljno medalja da nam daju. Ja, kao gledaj na sat. Prošlo je 3 sata, 4 sata, ne znam ni ja posle koliko smo završili. Mi, nema pojma. Mi idemo, nas tri gulimo nekako, ona je spremnija i ona nas malo ostavi pa nas čeka gore. Pa mi stignemo, pa ona opet ode pa nas čeka. Nas dve. U jednom momentu ona nama kaže, zaista ne mogu da shvatim da kad je ravno i nizbrdo da mi ne trčimo. To je za mene čista lenjost. Opet, pozdrav za moju drugaricu Olju i njen čuveni čuvenu izjavu. Čista lenjost. Ja tu devojku sam upoznala možda 7 dana pre toga. Mene je to tako, ne znam da li me iznerviralo, naljutilo, milion stvari mi je prošlo kroz glavu. Mislim, ko si ti da meni kažeš da sam ja lenja? Sve možeš da mi kažeš i da mi opsuješ i majku i oca i ovo i ono, šta god hoćeš. Ali da sam lenja, to teško. Ja sam samo se učutala i vidjet ćeš ti. Izgurali smo mi do kraja sve to i posle smo mi imali smo razgovor, svi smo bili u bolovima, bili smo sa modricama, raskrvaljeni, ovi grčevi, njih dve kao da su se hvatale za bodljikavu žicu, ja ne znam odakle njima onolike rane na rukama, ja se tuširam, sagnem se grčevi u stomaku, ne mogu da se ispravim, njih dve čujem kako se... kako viču iz sobe, izlazim, one se ovako ukočile. I to, mi smo se smejali svemu tome na kraju. Mi smo se smejali tim grčevima, tim bolovima, jer je nama toliko bilo nevjerovatno da to nešto može da te boli toliko. Mi smo to završili, ali da posle toga ti osjećaš u stvari tu svu bol, to je, i ti se smeješ. Zato što si srećan, valjda, zato što ti je drago što si to uspeo. Zadovoljan si kako god, koliko god da je to trajalo, koliko god se mi mučili, koliko god mi možda u tom momentu nismo nas da imale, da kažem, okaže nešto se posveđalo, daleko od toga. Ali ona tačno meni pogodila žicu, da sam je rekla, e sad si je rekla to i više nikad. I to nam je sad postala neka interna šala, gde čista lenjost, nema više čiste lenjosti, to smo prevazišli. To je to. Tako da posle tog Spartana je bilo čista lenjost, ne ponovilo se. Da. Kažu da je lenjost najveća bolest, tako da slažem se s tobom. Drago mi je što je upala to žicu u tebi, jer kad neko uvrediš na sred trke, a on je došao borac, bre, tu došao da zakrvari, došao da ostavi dušu i ti mu kažeš, ti si lenj. Pa ti bre ne znaš ko šta sam ja prošao, bre. Ti ćeš meni da kaže da sam lenj, joj, sad ću ovu nogu da otkinem, da te gađem njome i da te pretat, skakućem pored tebe na jednoj nozi. Mogu da zamislim samo kako se osjećala u tom trenutku, ali s jedne strane mi je drago što je ubala tu žicu, jer sad je ono pitanje, da nije, da li bi stigla na vreme kroz cilj? Nikad nećemo znati. Tako da veliki pozdrav za drugaricu koja je probudila u njoj tu žičku i koja je ubala da treba, možda ne na prijatan način, ali život nije prijatan. Jako okrutan i eto šta se desilo, pre koliko nedelju dana, 6-5 dana, uzela si trifektu na svjetskom prvenstvu u Sparti i to je neki veliki uspeh. Reci mi kakav je osjećaj sada kad si ušla u taj neki Hall of Fame, sad si Spartanac zvanično po svim svjetskim standardima. Molim lepo. Ukratko, nešto najbliže olimpijadi što sam doživjela. Da.
Dobro, ostavit ćemo to za neki drugi segment, možda jednog dana dođeš opet, možda napravimo ceo krug. Ja sam rekao svim svojim pionirima ovog podcasta koji su došli među prvih 10-15, ja hoću da obrnemo priču za par godina opet i da podelimo nove priče, jer nije jedno je dovesti čoveka i kada otvaraš neki program, onda razmišljaš malo i kao, ko će njega da vidi, ko će njega da čuje, koju publiku će onda dovede i sve, a s druge strane razmišljam i da dovedem prave ljude koji stvarno imaju šta da kažu i koji su stvarno ljudi ne samo ovde za stolom, već i sutra na terenu i na treningu i na poslu i u porodici, tako da mislim da sam te stavio u jako jedan kvalitetan, u jednu kvalitetnu korpu sa najboljim ljudima u do sada koji su bili za mene, su sve divni ljudi i nadam se da se osjećaš, ne mogu da kažem privilegovano, ja se osjećam privilegovano što si danas tu i što si podela s nama deo svoje priče i što ćeš do kraja ovog podcasta podeliti i ostatak. Stvarno ti hvala na tome. Nije hvala jednostavno tebi izaći iz te comfort zone i doći pred kamere i sve i hvala ti što eto, ljudi će moći da čuju neku verziju tvoje priče. Drago mi je što si odlučila da to podeliš s nama. Reci mi ovako, koji je taj neki moment, ja ga zovem after trenutak, gde tebi ta neka u mozgu dizna otišla i rekla, moj život više nikad nije isti, ja znam ko sam, ja znam šta sam, ja znam da sam nesalomiv, ja znam da ništa više život neće moći da stavi pred mene što ja neću zaobići, preskočiti, pobediti. Nemam konkretno kao jedan trenutak da ne mogu da to svedem na jedan trenutak. Bilo ih je više. Evo, pomenuli smo to čista lenjost. Taj prvi tribalion pred koji je bilo par ljudi koji su mi rekli, ma daj, ne možeš ti to ima da izgineš. To me možda samo dodatno poguralo. Ali, recimo, nešto što onako mene drži ceo život, pogotovo što se tiče sporta i tih nekih, hajde da kažemo, fizičkih sposobnosti je, ja sam to tebi napomenula. Ja sam se inače rodila sa, ja ne znam dijagnozu, sa uvrnutom nogom na unutra. I opet nešto što su meni moji roditelji prepričavali, kakav je to bio stres za njih, to nije bilo baš slavlje kada sam se rodila. Posle mjesec dana su me operisali, znači bebu od mjesec dana stavljate na hiruški sto, operišete nogicu malu, prosto i sve što je išlo posle toga, znači terapije, rehabilitacije, ortopedske cipelice, nosila sam šine dok sam spavala, ja i dan danas kako legnem i zaspim, ja se tako budim. To je valjda od toga ostalo. Nije bilo forsiranja sa strane mojih roditelja da se ja bavim sportom, ali ja sam vremenom shvatila i dan danas ponekad razmišljam o tome, Bože, koliko su oni bili, ne znam ni kako to da definiš, koliko su oni bili uporni, koliko oni nisu posustali, koliko su oni bili disciplinovani da ja nosim te šine. Iako pretpostavljam da sam plakala, da nije mi baš uvek bilo, ja ne mogu da sam mjesec, dva, tri da kažem, mama, molim te, skini mi ovo, da se malo odmorim. Nego su stvarno bili uporni. I to su gurali i forsirali i to se nije krilo, nego prosto ok, imamo jedan problem, ili kako kažu danas, ne problem nego izazov, i rešavamo ga, radimo sve što možemo da ga rešimo, da ja imam normalan život. Ja sam i prohodala, ja sam krenula da se bavim sportom, krenula da se bavim tom košarkom koja me je odvela u tu Ameriku na koleđ. Trčim trke sa preprekama i taj Spartan i trifekta i svetsko. I bilo je momenata kada su mi se druga deca rugala i podsmevala. I u srednjoj školi u Americi devojka koja meni kaže, pa kako ti možeš da igraš bolje tako čopavo od nas? Mislim,
U nekim momentima je to mene pogađalo, a u stvarno u nekim sam bila pa okej, ja ću opet 5 igram bolje od tebe, mislim. Ne radi se uopšte više o tome, radi se o nekoj opornosti. Biti svestan svojih mogućnosti i onda to nadomestiti na neki drugi način. Ja svaki dan kažem, Bože, moji roditelji su nestvarni koliko su me, kako su me tako vaspitali, koliko su oni uporni, i onda ništa njihova priča, više ono gledanje kako se oni ponašaju i šta oni rade, da sam ja sama uporna za neke stvari. Biram svoje bitke, nisam za sve uporna, ne, do nečega mi je stalo, do nečega nije. Treba i to znati, razgraničiti. Ali eto, to je neki moj moment kada, ajde da kažemo, kada sam se povezala i shvatila šta je to značilo, taj moj problem sa nogom. Znači, i problem i sa kukom, i sa kolenom, i sa stopalom, i ja sam posle imala i operaciju prednjih ukrštenih ligamenata, sad eto, imam malo tih, ko ne plati na mostu, plati na ćupriji, posle svih tih godina bavljanja sportom i u startu tog problema, eto sad malo vučem neke povrede, ali ja sam srećna, jer ja da to nisam imala, možda uopšte ne bih ni iskoristila svoj potencijal. Kažem sebi, možda bi bila brža da nisi imala taj problem, možda bi igrala WNBA, ko zna, ali nije to poenta. Poenta je šta, ok, imamo problem, rešavamo ga i da vidimo koliko možemo da dostignemo sa tim, da to prevaziđemo i da guramo dalje. Bravo, vidiš, ne mogu da zamislim kako je bilo tvojim roditeljima u tom trenutku, jer imaju malo bebu koja ima problem. Da li će uopšte da prohode, da li će da bude u kolicima. Da, zamisli kako je njima bilo. Ono nezamisliv osjećaj. A s druge strane, eto, prošla si sve to, uspela si sve to što ti kažeš, ljudi su mi se podrugivali. Za sve one koji ovo slušaju, igrom slučaja možda znaju Nataliju od malena ili su prošli s Natalijom neki životni period. Ako ste se ikad rugali Natalije, ako si ti taj, jedan od onih koji je to ikad uradio, gledaj i slušaj. Veliki pozdrav za tebe ovom prilikom. Tako da, ljudi koji počnu sa minusom su ljudi uglavnom koji na kraju završe u ogromnom plusu, jer oni su svesni svog deficita, ali i svoje najveće snage. Podsjećam malo na priču Forrest Gumpa. Da. Ja uglavnom kažem, ja sam kao Nemo sa onim perajem, mali, tako i ja. Kao keep swimming, tako i ja, kako god. Znaš kako je on imao kao mali šine na nogama, stalno je išao, imao je krive da, noge. Da, Forrest Gump, jeste. Imale su, čini mi se, noge su mu krive bile na spolja. Mm-hmm. I imao je mamu pored sebe koja je borila se za sve da njemu proži najbolji život, da bude tu uz njega, da mu kupi šine. Radila je stvari koje možda nisu moralne i ostalo, ali radila sve da svom sinu pruži normalan život, pa kad je potrčao, pa kad je skinuo šine, gde mu je kraj bio posle toga. Videla si, trčao je celom Amerikom, nikad nije stao. Znači, opet jedan mali dečkić koji je sanjao o trčanju, nikad nije prestao. Tako da, ima dosta edukativnih filmova koje ljudi gledaju kao zabavni program. Uzimao, nauči nešto iz tih filmova. Teo sam da se nadovežem. Ja, evo, znaju ovo samo moji prijatelji i porodica. Niko me nikad nije vidio na bazenu i slično, to jer ja to nešto krijem. Ja kada idem na more, ja ukopam prste u pesak. Ja imam 2 kriva palca na nogama. Mm-hmm. Ja nisam imao mesta u stomaku, u maminom mehuru, i moji palčevi na nogama su na unutra. Znači, ovako su, krivi na unutra. Palac mi je manji od bilo kog drugog prsta na nozi. I zbog svega toga, moja noga raste u širinu. Ja imam peraje, ja nemam noge. Moje noge su, znači, standardna noga je ovako, moja noga je u stranu, kao peraja. Imam široku nogu zbog toga i teško mi da kupim patike, teško mi da nađem sportske patike, teško mi da nađem bilo šta, jer niko ne proizvodi široke patike. I onda ja svake patike koje kupim, mene ubiju žuljevi. Svaka nova patika su nove epizode žuljeva, nove epizode rana na nogama i sve. I šta ćeš? Nikad to u životu nisam gledao kao svoju slabost, već dođi da plivaš sa mnom u bazenu pa ćeš da vidiš kad se uključe peraje. Dođi da vidiš. Ali na ravnom, teško je. Tako da imaš svoje prednosti, imaš i svoje mane, ali bitno je da to prihvatiš kao svoju neku vrlinu, deo tebe, i da znaš svoju snagu u tom momentu. Tako je. I to je ono što mi sviđa, lepo si to prihvatila. Danas, pretpostavljam, nemaš nikakvih trajnih posledica. Pa trajnih posledica, što ti kažeš, kad kupujem, meni je stopalo za broj i po dva manje.
od desnog. Levi list nije razvijen. Mm-hmm. Čak i kvadriceps, ali se kvadriceps već ne vidi toliko. Ali, da li to meni smeta? Ne. Estetski, pa možda i nije onako baš da se padne u nesvest kako je to prelepo, ali isto tako retko ko to primeti. Dok ja ne skrenem, ne kažem, pa onda oni stvarno pogledaju, pa kao, joj, ne, stvarno. Da. Primeti se nekad, pošto sam naučila da hodam pravilno, da razmišljam o tome kako se hoda pravilno. Znači da ne koristim desnu nogu više, pa da se ne gegam, ne oslanjam, da ne opterećujem kuk i tako dalje. Da podjednako raspodelim težinu na levu i na desnu nogu. Međutim, i dan danas mi se dešava da me neko pita, šta ti je, što geljaš? Si skrenula zglob. Rekao, ne, samo sam umorna i ne mogu da mislim o tome kako hodam, samo hoću da dođem kući da legnem. Eto. To je. Ja inače tako hodam, ali prosto godine i godine i godine sam naučila sebe, istrenirala, treba da hodaš pravilno. Zbog ostatka tela, da se ne bi sve ostalo krivilo. Dobrodošli u besplatan edukativni program. Nisi rođen savršen, budi savršen. Rođen si sa manom, što ima veze, prihvati to kao svoju veličinu, prihvati to kao svoju jačinu. Pre neki dan sam sreo čovjeka na ulici koji ide ka meni i gega. I kaže, brate, jel nije problem da mi daš neki dinar, rođen sam sa manom, vidi mi nogu, ja pogledam, on čovjek nema nogu, nema od kolena dole, ima ona kuka. Metalna šipka, neka ima patiku na dnu, ja kao, joj, brate, šta se desilo, bi u nekom ratu negdje, malo stariji, onako, možda 45 godina. I kao, se nešto desilo, mislim, što pitam, ono, ali, ima kao, ne, ja sam kao rođen sa nekom manom, morali su da amputiraju nogu, jer nisim da platim operaciju. Mene duša sa bolom. Nebitno šta se tu desilo posle toga, taj čovjek bre ide normalnom ulicom, uzdignute glave, on jezda prosi, ali misliš bre da je lako prositi? Da je lako pomnožiti sebe sa svojim dostojanstvom, izaći na ulicu i reći, ej, daj mi neki dinar, ne mogu da radim, neće niko da me zaposli, imam takvu i takvu nogu, takvu i takvu. Znači, postoje ljudi koji prosto prihvate to kao svoju veličinu i tu više dostojanstvo ne postoji. Ti moraš da prihvatiš sebe. I pravo dostojanstvo izlazi iz toga da ti ono dostojanstvo koje ti je društvo nametnulo, pomnožiš s nulom. Ti budeš čovjek kakav ti jesi, prihvatiš sebe i svoje telo, svoje nedostatke, svoje mane, svoje vrline i da sutra izađeš u svijet onakav kakav si. Pa šta ako šepam? Pa šta ako gegam? Pa šta ako imam krivo prste? Pa šta ako imaš krivu nogu? To je tvoja noga, bre. To su moji prsti, lepši su od tvojih 100%, jer ti imaš iste prste kao svi koji gledaju. Ja imam drugačije, hoćeš se kladimo. Niko nema prste kao ja. Niko, veruj mi, upoznao sam stotina ljudi. Znaš kako, igraš sa kartama koje su ti podeljene. Ne možeš da vratiš. To je to i ja, ništa ne vredi nikome od nas da nešto kuka, da pati, da žudi za nečim drugačijim, za, ne znam, ni sad šta bih navela, da imam plavu kosu, a meni kosa smeđa i tamna, okej, ajde, dobro, mogu da se ofarbam, ili da sam mršavija, da su mi tanje noge, da sam viša, da... Ne, ja, to je to i ajde da vidimo šta s ovim možemo da uradimo. Jer ja, tu nema, ajde se zamenimo. I prosto kada čovjek prihvati sebe i bude svestan sebe, onda i sve ide dalje, život ide dalje, niko tebe ne čeka da ti tu kukaš nad svojom sudbinom, svojom situacijom i tako dalje, ok, imaš pravo da odboluješ koliko ti treba, ali mora da si ide dalje. Nažalost, on je u situaciji da mora da prosi, ali se nije predao. Nije se predao. Ide dalje, gura dalje, bez obzira na sve. Da. Opet, ja to gledam kao unique. Tako je. Check mark. Jesi unique? Jesam. Jesi jedinstven? Jesam. Jel si poseban? Jesam. Ti si bre u startu poseban. Ti u startu imaš ono što drugi nemaju. Ti sebe gledaš drugačije. Ti sebe prihvatio drugačije i dođi. Ja provlačim svuda onaj spartanski melon labe trenutak. Ovo je taj trenutak. Dođi.
Hoćeš da uzmeš, dođi. Mm-hmm. Tako si postavimo sutra i na, u životu i na poslu i svuda i ja znam ko sam, ja znam što imam. Ti hoćeš da uzmeš nešto moje? Come get some. Razumeš? Hoćeš na Spartu, dođi na Spartu. Reci mi, kako je, neću da kažem sport, košarka i to, verujem da tu imam mnogo prijatelja koji su za ceo život, koji su tu, eto, uz tebe uvek, s kojima se može družiti privatno i sve, pretpostavljam. Kako je OCR svet i trke s prepreka utjecao na tvoj život? Da li si stekla mnogo prijatelja, da li si upoznala mnogo ljudi s kojima kažeš možeš da provedeš ceo svoj život? Kakvi su tu ljudi generalno? Molim te, objasnim svetu jer nikako dovoljno ubeđenja, pa nam treba još dodatno, dodatno, dodatno. Kakvi su to ljudi? Pa to, mislim, mi smo svi, pa ne znam, ne mogu da nas sve okupim oko jedne stvari. Neko tu dolazi zbog, eto, postolja i nagrada. Neko dolazi da se druži. Neko dolazi iz nekih ličnih razloga da dokažu sebi, da dokažu kući, da prevaziđu nešto, da preguraju neku svoju bol, ali se stigne do tog cilja. Je li tako? To je, sam si na stazi, ali imaš podršku ljudi koji su pored tebe. Mnogo je različit sport od košarke, koji je timski sport. Nas je pet na terenu, 7 sedi na klupi, 12 igrača, trener, svi podjednako bitni. Dobro, ajde da ne kažemo podjednako, ali bitno je. I uvek čuješ nekoga, neko priča nešto. Ili onaj sa klupe, ili trener priča šta treba da se radi, ili samo pogled sa svojim saigračem. Uvek je neka komunikacija. A na stazi si, pa nekad i sam, poprilično dugo. I, ali opet imaš te ljude koji su tu, prolaze kroz isto i isto se i oni pate, neko više, neko manje. Nije ni njima sve to lako i bezbolno. Znoje se i Miloš Rajčević i Bađa, i, jel tako? Znoje se debelo. Svi se oni znoje, a znoji se i onaj tamo poslednji. Mislim da je jedina osoba koja je sama u tom trčanju je Miloš Rajčević. Veliki pozdrav za Milošovim putem. Zašto sam to rekao? Zato što je on jedini koji ide, trči negada iza sebe. Okreće se nekad kad ga, znaš, kad padne na preprec ili slično. Čisto ali da zna da koliko treba da ubrza. Tako je. Malo da odahne. Tako, svi ostali, niko nije sam. I mislim da je jedina razlika između svih sportova ovoga sveta i OCR-a, makar u Srbiji, je to što u svim sportovima sveta možeš da izgubiš. Mislim da u OCR-u ne možeš da izgubiš. Osim ako nisi Miloš koji juri prvo mesto, i to poštujem jer on za to radi i trudi se, i ostali koji jure to prvo mesto. Miloš kaže, izgubio sam. Ja kao, kako si izgubio? Kaže, ba vrati, bio sam drugi. Znaš, to je mentalitet. Ali svi ostali koji dođu na OCR trku, niko nije izgubio. Je taj moment, taj, svako dolazi sa svojim ciljem. I, okej, okay, ako je to cilj, u redu, on može da izgubi. Ali upravo ono što ti kažeš, dalje ne možeš da izgubiš. Postoje i situacije gde je okej, ovo mišljenje, imala sam potpuno drugo mišljenje pre par godina, nikad ne odustati ni po koju cenu. Ne slažem sad. Čak i onaj koji u jednom momentu kaže okej, zaista, osjećam da više ne mogu i ne treba iz milion razloga, ili jednog, ali dovoljno dobrog, okej, odustati. Prost primjer. Imaš povredu. Krenuo se trčiš. Vidiš da iritiraš to. I da će posle biti problem ako istrčiš svih 20. Stani. Nije zaista toliko to bitno. Jeste. Sanja mi je rekla u prvoj epizodi, da imala situaciju na planini gde je prosto telo prestalo da prima suplemente, da je morala da povrati sve, da grčevi u stomaku, grčevi u nogama. Sanja, koja je isto vrhunski trkač i koja trči i skyrunning i sve, i koja je prosto rekla, ljudi, ja ne odustajem nikad, ja sam borac, ja nikad neću odustati, ali prosto u tom momentu meni je telo reklo,
odustaćeš. Ne zato što ćeš odustati ti u glavi, već zato što ja otkazujem. I ti moraš slušati svoje telo prosto jednostavno, inače možda napraviš sve mnogo veći problem. Tako je. Tako. Glava odustaje mnogo pre tela. Ali kada si u nekom sportu dovoljno dugo, ti znaš kako se tvoje telo ponaša, znaš šta radi tvoj mozak. I znaš da prepoznaš da li je to, aha, samo mi je sad malo teško da idem uzbrdo, pa ću da odustanem. Ili je stvarno problem koji ne treba da se zanemari i da se onako ostavi po strani kao, ma, okej, okay, nek me boli, idem dalje. I ta bol tako kreće postepeno, da, imaš kao i puls, kad uđeš u crvenu zonu, kad si jako dugo u crvenoj zoni, ti u jednom trenutku krećeš da se raspadaš. Krećeš da se raspadaš, kažeš, jel, ja trčim već 25 minuta na 180, 185 otkuca, ja znam da to nije zdravo za moje srce. Ja moram da usporim, ja moram da stanem, ja moram da prošetam malo, da spustim sebe iz crvene zone, jer mogu da naškodim sebi nakon ove trke. Tako da da, apsolutno 100% slažem. Mislim da je ovo jedna od najkvalitetnijih stvari koje sam do sada čuo, vezano za trke i za borbe i za sve. Ok, odustati. Ovo je stvarno iskren savjet i pravi savjet i svima koji slušaju ljudi. Okay, nije sve odustati. Za svakoga. Da, nije sve za svakoga i probaj i daj sve od sebe, ali ok je odustati. Mnogo mi sviđa ta rečenica. Ja nikad nisam gledao na odustajanje kao opciju. Okay. I mislim da ću malo da razmislim o svemu. To je ono što sam rekla malo pre. Biram svoje bitke. Šta mi je preče u tom momentu? Šta mi je prioritet? Da li mi je prioritet da po svaku cenu završim sad trku ovde kod nas u Srbiji? Po svaku cenu, iako znam da imam povredu, da me boli, da osjećam da ću da nadrljam narednih 2-3 nedelje, a za 4 nedelje treba da idem na svetsko. Neko, ja ću da odustanem. Nije mi toliko bitno. Ali mi je bitno da na svetsko odem spremna. Tako. Da me ništa ne boli. Pa nek me tamo zaboli. Tako je. Mislim, prosto neko, moj lični stav. Naravno. Iako sam i ja pre par godina mislila, nema šanse, ne odustajem. Bauljala tačno, ne znam, odsekla nogu na stazi, ostavila je, stižem, prolazim kroz cilj, nema drugo. Nije baš sve tako crno-belo. Nije crno-belo. Ja sam u tome malo, jako malo, već godinu i po dana, kažem, trčim te trke, svaki put kad nisam odustao, ja sam doživao neko prosvetljenje, neki svoj trenutak koji me je onako, wow, moment, ja znam sad šta mogu, svaki put sam se lečio ponajmanje dve ranama, da su to žuljevi, da su to, nisam nikad doživio rupturu mišića, jer nisam ta vrsta trkača, ja sam amaterski trkač, ali sam imao situacije gde me toliko boli stopalo, toliko boli ahilova peta, toliko me boli, ja sam žive rane imao na nogama, ja sam sad posle tribalinu u septembru išao da primim tetanus, jer mi je zagnojila rana. Do te mere da je to bilo, budim se s temperaturom ujutro i ne znam šta se dešava, nogu ne osjećam. Ja pogledam, izvinjavam se za gledalce koji ovo gledaju i slušaju, možda je odvratan trenutak, ako se gadite i slično. Mutirajte. Znači, pulsira rana i curi na sve strane, onako, belo, belo, belo. I ja šta ću, panika, na Zlatiboru sam, uzem, istisnem to koliko mogu, uzem rakiju koja, rakija ne dezinfikuje, jako je narodno verovanje da je rakija lek za dušu sve. Dušu dezinfikuje. Da, rane ne, ubija i dobro i loše u ranama. To radi rakija. Sagoreva ti ranu. Sagori je kao mini vatra. Da. Uzeo u šukadu, isprav malo vrućom vodom, zveknuo rakiju na sve to i previo ranu da mogu da dođem do Kragujevca jer sam vozio. I vozio sam bos, sa, ne preporučujem nikom vožnju bos, do Kragujevca polako. Došao, zvao hitnu pomoć i rekao ja bi da primim tetanus jer ne bi da se igram sa bakterijama koje sepsa i ostale stvari. Otišao primio tetanus, primio ga ponovo posle mesec dana i eto, moram, za 6 mjeseci ponovo. I prosto, to je realnost. Zašto? Jer si gore na Zlatiboru, na Tari, gde god asi, da si, i na betonu. Trčiš, stvori ti se rana od žulja, ta rana se otvori, uđeš u neko blato, tu su bre bakterije, može svašta ti uđe i... Pa jeste, i od čarape, znoje, prljavština su. To su normalne stvari. Da. Tako, ljudi koji očekuju dođu na trku i da se provedu lepo, idemo na trku. Ne. Matori. Niko se ne provede lepo. Matori. Znači, to su rane, to su bolovi, to su bre... Budi spreman da se povrediš. Budi spreman da udariš cevanicama. Budi spreman da se zakucaš, da te boli mišić. Budi spreman i na rupturu mišića, na povredu ahilove tetive. Budi spreman na sve. Jer to je ono što je realnost tih trka,
ali s druge strane budi spreman da otključaš neki par mentalnih barijera koje si nisi ni znao da imaš, jer ne znaš koliko si jak dok ne poteraš sebe. Dobro, to su sve stvari, te povrede u svakom sportu. Nećemo biti isključivi i reći, naravno, da je to samo na OCR-u. Naravno. Eto, ja malo treniram i crossfit i onda povredit ćeš se, to je loše za ramena, to je loše za ovo, to je loše. Ok, ali isto je košarka loša za kolena. Samo te jedne sezone nas tri smo pokidale prednji ukršteni ligament. Znači, ulaziš u sport, bio sport sa kontaktom, bez kontakta, trčanje i po ravnom, da ne pričamo o planinskom. Postoji mogućnost da se negde povrediš. Bitan je trening, bitna je priprema, trenutak nepažnje, pad koncentracije može da dovede do... Ali ideš svesno u to. Jeste. I bitna je oprema. Tako je, ali to saznaš vremenom. Kažu, kupio sam patike 30.000. Ovo je lud. Nije ovaj lud. Razliga, patika vožna 30.000 iz više razloga. Osim što je brand, ako uzmeš, ne znam, za trčanje Nike Alpha Fly, mm-hmm, i kažeš, e, vidi ga, ovaj trčao je svetski rekord maraton za 2 sata. Pestio, kakve patike nosio? Same trče. Patike koje same trče, koje amortizaciju kupe toliko da tvoje koleno apsolutno ne osjeća put. Jer ti imaš, ne znam, 8-9 cm pene koja, i dve šipke ispod koje amortizuju ceo pokret. Dobre, samo trči. Da, da. Tako da oprema je jako bitna u svemu tome, i majicu koju nosiš da nije ona koja upija vodu, koja ti ne stvara dodatni pritisak na telo i težinu i sve, i dole da imaš, što kažu, veš i šorti sve koji ti ne stvara sve vreme vlagu svuda dok trčiš. Znači, mnogo je bitno imati dobru opremu, biti u okej formi, ne kao ja dođem kreten sa 130 kila, nula forme, namučim se gore i kažem, hvala ti Bože što se nisam povredio. Ali... ja mislim da svako ko dođe prvi put da to nije, da ne dođe spreman. Mislim da niko nije došao na trku, ok, nećemo da pričamo o Milošu Rajčeviću opet i o tim ljudima, njih ćemo ono, ekstremi. A to su ljudi koji treniraju po 20 godina. Oni treniraju, tako je. Ali svi, ovo je amaterski sport. Mi se svi takmičimo, da kažemo, amaterski. Ljudi dolaze iz drugih sportova, navikli su na nešto drugo. Niko se prvi put nije lepo proveo. Niko nije došao spreman. Ja kad sam mislila da sam najspremnija, sam shvatila da nisam. Ali došao opet. Ali onda sam se spremala, znači mora, dođeš i vidiš tačno na čemu treba da radiš, hoćeš time da se baviš, ok, onda treniraš za taj sport. Tako je. I onda dođu ljudi ponovo, vrate se na trku i kažu, sad ću da probam još bolje, sad ću da pomerim svoje granice ponovo, i nekako zaljubiš se u taj sport i tu energiju i tu ljubav. Upoznaš ljude koji nisu tu došli da se te i podsmevaju, da ti kažu, vidi ga, ovaj završio za 2 sata, vidi ga, ovaj završio 3 sata. Ja kažu, bravo bre, maturi, završio si, bravo bre, sad si stekao moj respekt. Mislim da je to neka razlika, opet ti kažeš, u svim sportovima se ljudi povrađuju, činjenica. Nego sam više mislio, jer pričali smo u tom momentu u OCR-u, pa sam naglasio samo zašto je bitno u OCR-u biti malo ispreman i sve, ali generalno neka energija koju nisam osjetio nigde. Ja sam se bavio isto kao mlad sportovima i borilačkim veštinama i ovim i onim, i nigde nisam osjetio tu vrstu podrške. I tu vrstu, to je sve da ne postoji ljubomora, barem ne među nama, barem ne među 99% trkača nema ljubomore. Došli smo, podržavamo se međusobno, svako ko završi trku, svako ko... sačeka na cilju, on se malo vrati pa pomogne ljudima koji dolaze. Eto, i ti si meni jednom prilikom pomogla na Zlatiboru, i to je bila moja prva prepreka preko one žice sa onim konopcima, ja nizam pojma šta radim. A to kilometra, znači otkazao mi je svaki mišić. Pa si me navodila, pa postavi nogu ovde, pa preskoči ovde, pa ajmo, imaš sad još jednu prepreku, pa ajmo sad stavi nogu. Znaš, to je lepota svega toga, i to je ono gde ti čoveka vidiš, ovaj čovjek je meni pomogao, meni je bilo teško u tom trenutku, na muci se poznaju junaci, stara srpska domaća. Tako da, hvala ti na tome i hvala svima koji su takvi, koji završe trku i stanu. Evo, ja se trudim kad gotovo da uradim, da podrim one ljude koje vidim da završavaju posle mene ili to. Ajmo, mator, idemo, bravo, legendo, još 500 metara do cilja, još kilometra do cilja, bori se, dajmo, izdrži, idemo, brate, tu si. To, prenesi, samo da se prenese dalje ta energija. Meni je neko pomogao na početku i objasnio mi kako se neke prepreke prelaze i naučio, ili neke forice, ali meni ništa ne znači da ja to čuvam za sebe sebično. Tako je. Ništa tu meni ne ide u prilog. Meni je
drago da podelim sa nekim. I samo da se nadovežem na tu podršku koju si ti rekao i tu energiju na stazi i na cilju i na startu čak. Sam se spremaš za to. Niko tebi nije kriv što si ti trčao sporije ili što si se okliznuo, što si omašio stazu. Zaista, neću da ulazim u markiranje staza, ali ako velika većina pogodila stazu, a ti posle kukaš, znači to tvoja koncentracija. Svi trčimo u istim uslovima. Ja idem u blato, ti ideš u blato. Ulazim u vodu, ti ulaziš u vodu. Iste prepreke nas čekaju. Ta markacija stoji tu, ja sam je videla, ti je nisi videla. Znači, svima su nam isti uslovi, nisu sjajni, ali sama sam zaslužna kako ću ja da istrčim svoju trku. Niko drugi. I nema razloga da nekoga prosto ne podržim i ne kažem, ajde sad ovako, ili to meni ništa neće uticati na moju trku i na moje vreme. Samo će da mi bude lepše. Samo će da steknem još jednog prijatelja na stazi i pomoćemo da prevaziđe šta god da je u tom trenutku. Ili neka fizička prepreka, ili psihička. Da, jer to je ono, ti nosiš sa sobom neke mentalne barijere i dok prelaziš tu prepreku, ti se boriš sa svojim demonima, pakuješ ih nazad u kofer i kažeš, pešte vrid mog tela, vratite mi kontrolu nad mojim telom, pustite me da ja budem ja opet, da živim. Mnogi ne znaju da demoni vladaju tvojim telom dok ih ne očeraš, što se kaže. Tako da, te trke, generalno sport, ali ja to sad i trke pričam, o njima su jako lep način da se povede svoji demoni i da čovjek se vrati nazad na neki pravi put u životu, okrene ka sportu, jer sport je nešto što od davnina je spajao ljude, stvarao konkurenciju, stvarao borbenost, pokazivao ljudima koliko mogu, koliko još mogu i nekako pomerao te barijere na svaki mogući način. Kad smo već kod toga, reci mi, koji bi savet dala mladima koji, ne mladima, izvini, ljudima koji žele da se oprobaju u nekoj OCR trci, koji bi volio da dođe na prvi tribalion, na Ultimate OCR, na nebitno Invictus, nebitno koju trku u Srbiji, šta bi im dala kao savet da kažeš, ajde kaže ti, neću ja da te nateram šta da kažeš, jer onda bi ti ja rekao šta da kažeš. Da me navedeš. Da, neću te navodim. Koji savet bi im dala da krenu na svoju prvu trku? Verovatno su, svi imaju isti savjet i to, da ne ponavljam, treba se spremiti. Znači, ne otići potpuno nespreman. Ako razmišljaš već o Tribalionu, o Invictusu, o Cerskoj i tako dalje, znači da si već koliko toliko u sportu. Ne krećeš se u tom nekom krugu gde znaš nekoga ko se time bavi i nekako si čuo. Znači, ne može sad da čuje neko tamo ko dubi na trepavicama kao OCR. Znači, baviš se sportom. Ok, reći ćemo da si u nekoj formi. Ono što ja vidim kod ljudi generalno, kod mladih, kod moje generacije, pa čak i starijih, da uglavnom izgovor nemam s kim. I ne samo za trke, za sve u životu. Pa kao hoću da idem, ali nemam s kim. Krenula bih u teretano trenu, ali nemam s kim. Ali idi sam. Još bolje. Onog momenta kada sam ja shvatila da ako budem nastavila da čekam druge ljude, da se nama poklope rasporedi, termini, želje, da ja nikad neću raditi ono što ja želim. Samo ću da tako čekam nekoga, da se nekad smisli, nakani, da mu eto dođe. E, pa kao mogli bi da idemo. Ja idem. Pa ti ako hoćeš dođi ili zovni me da se organizujemo, da idemo zajedno i to je to. Tako je bilo i za svetsko. Za mnogo nas se kvalifikovalo, hoćemo, idemo. I u jednom momentu je se utihnulo i moj drug Raja. Ja mislim da me svakih 15 dana pitao, ali ideš? Ja kažem, čoveče, ja me pita ti to pitanje. Ja sam još prošle godine odlučila da idem. Ja sam se prošle godine kvalifikovala i meni ta kvalifikacija važi za ovu godinu. Ja idem. Da li ćeš da ideš ti ili još 15 ljudi ili ću ja da idem sama?
meni je sve jedno. Volela bih da ide još neko. Ali me neću odustati. Ja sam to rešila, ja idem. I to je to. Ja volim da kažem onako malo crni humor. Mene jedino može u tim situacijama da zaustavi smrt i to ne daj Bože moja. Sve ostalo može da sačeka malo. Da. Znači, ako nešto hoćeš, sam. Izgovor, nemam s kim, apsolutno ne čekaj nikoga, ili zovni onoga koga znaš da ide, nekoga od nas, slobodno, i mi smo tu, mi smo uvek otvoreni za nove ljude, za druženje, zezu, i sve to. Evo, samo ću navesti jednu moju situaciju, odakle se i rodilo to moje prijateljstvo sa ekipom iz Šapca. Htjela sam da idem na trku Gradac. Vidra Gradac, čuvena. Kod Vlade Panića. Niko od mog društva koje trči iz Čačka nije se niko prijavio. Niko nije išao. Ja sam uplatila, hoću da idem. Ide mi se to nešto, mi to... U stvari, svidjela mi se kako su oni napravili tu neku reklamu za trku. Hoću ja da idem. I ja polako stižem tamo i zovnem druga Veljka iz Šapca, koga sam eto upoznala 2 mjeseca pre toga na nekoj trci. Bili smo drugari na Instagramu i kažem, i vas dolazi više, mogu ja da vam se priključim, dolazim stvarno, sama stvarno nikog ne znam iz ove priče, eto samo tebe. Kažem, naravno bre, šta ti je? Njih je bilo, ja mislim, šestorica, sedmorica, sad, mislim, tačno mogu da ih nabrojim sve po imence ko je bio i kako je to sve išlo, ali oni su mene prihvatili kao da sam njihova, kao da sam došla sa njima, kao da sam ja deo tog Athletics centra, i to je krenulo od te trke, i onda sam ja shvatila da u stvari uopšte nije bitno, dođi sam. Sa nekim ćeš progovoriti, upoznaćeš nekoga, bit će ti super, bit će ti bolje nego da si doveo nekog svog koga si možda naterao da dođe, koji ne želi da bude tu. Jedna stvar je sigurno, nećeš se vratiti sam, to garantujem svima. Apsolutno. Dobit ćeš produženu porodicu. Posle će ti biti sve jedno da li ideš sam, zato što znaš da samo čeka ekipa. Ekipa je gore, tako je. Ekipa je tamo. Tako je, tako, super. Viš, ovo je drugačiji savjet. Obično ljudi fokusiraju na pripreme, na ovo, na ono, na izađi iz svoje zone, i to je okej, to su sve dobri savjeti, ali ovo je baš, sviđa mi što si dala neki konkretno svoj savjet koji nije onako generalno, već je malo više i iz nekog ličnog iskustva i sve, i to je ono što čini u emisiju, kažeš, pečat svoj koji ostaviš i koji udariš tamo je ono unikatno što svako donosi ovdje. Hvala ti puno, reci mi, šta je sljedeće? Imamo li neke ciljeve, nešto, ili prosto idemo pa kako nas voda odnese? Ne, imamo ciljeve, ne možemo baš da, nećemo da plivamo uzvodno, ali nećemo baš nikako kako voda nosi. Imam ciljeve, sad nekako sam zaokružila priču sa Spartanom i sa OCR trkama. Dobro. To znači da se penzionišeš? Ne, neću da se penzionišem, ali mi neće to biti prioritet. Naravno, postoje trke da prosto ja dolazim zato što volim. Lepo mi je sa društvom, lepo mi je u prirodi. Možda mi nije toliko lepo da se to mučim i sve to, ali i na kraju krajeva i to je lepo. Ali sad prosto ulazimo neke godine gde bih voljela nešto više intelektualno, ako me razumeš. Naravno. Ja sam završila i osnovne studije i master, i mislim da je sad trenutak da to podignemo na još veći nivo, tako da je neki cilj sljedeće godine upisati doktorske studije. Bravo. Tako da manje će da bude, što ja kažem, rnjanja po planini, a više nekog umnog rada, dolaze nove generacije, hvala Bogu, dolazit ću naravno, ali bez nekih ambicija u smislu takmičenja ili trifekti i sve. Ako bude prilike, naravno, zašto da ne otpisujem, ali nije fokus.
Bravo. Bravo, bre, bravo, bravo. Ja sam oduševljen. Ja obožavam kad ljudi pomeraju svoje granice i kad kažu sebi, pa šta, ako imam toliko i toliko godina, da se razumemo, ti ušte nisi matora. Znači, reč godina je samo kako ti misliš da je to, to je rekao, bitno kako se osjećaš. Da, da. Ti možda imaš 20, a da telo ima 50. Ti imaš 20 u glavi i bitno je kako glava se to gleda. I mnogo mi je drago što si to podelila, jer sad ima onih koji su uplašeni, koji kažu, joj, da nisam ja mator za trku, da ja nisam mator za ovo, da nisam... Ne, ni zašto u životu, dok god si živ, ti imaš vremena i prilike da uradiš sve, da pomeriš svoje granice, da dostigneš neka svoja... Tako. Dostignuća koja si postavio sebi kao mlađi, a nikad ih nisi, nikad nisi fokusirao tu priču, tako da dok god si živ, dok god dišeš, imaš priliku da uradiš tako što god požaviš. Tako je, pa to su neke nametnute... Hajde da kažemo društvene norme. Hajde, kao imaš toliko godina, nema smisla da to radiš, ili imam toliko godina, gdje ću ja sad da trčim po... Pa dobro, ako ti to prihvatiš tako, onda to stvarno je, jeste tako. Ne može niko, mislim, da te sad ubeđuje, ali postoje ljudi koji su živi dokaz da ne mora da bude. Da nikad nije kasno. Da nikad nije kasno i za sve, ako ti odlučiš, e, sad je moje vreme, svako trči svoju trku. U principu, u svojoj stazi. To je ono kao, završio sam fakultet, sad treba da se, završila srednju školu, završila fakultet, našla posao, sad treba da se udam, pa treba deca, pa ne... Mislim, to je neka, da kažemo, društvena norma, to je neko pravilo nepisano koje se nametnulo, a uopšte ne mora da bude tako. Ne mora. Svako trči svoju trku u svojoj stazi, i igra sa kartama koje su mu podeljene u tom momentu. Okej, nisam. Igrala sam košarku ceo život. Hoću sad bre nešto ovako malo kao dete da se izigram ko čovjek. Da budem re gospođetina bre na kraju krajeva. Razumeš kad uđem u kafanu da se zna ko je ušao u kafanu bre. Ustani bre, ustani tako ušla je ona. Pa tako ja hoću. Tako ja hoću da moj život teče. Hoću da budem... više napolju. Hoću da se isprljam. A ceo život, joj, nemoj da se isprljaš, nemoj da se isprljaš, pusti me čoveče, evo sad idem da uletim u vodu, baš me briga. Mak se majka. Pa, eto, to, tako mi je sad došlo. Bravo, bravo, bravo. Bravo, jedno veliko bravo. Natalija, ogromno mi je zadovoljstvo što je danas podelila sa mnom svoju priču i također. Jako korisne savete. Nikad nije kasno ni za šta. Bori se za ono što želiš. Uvek izađi i okej, odustati. Mislim da su to neke ključne tačke koje sam ja od tebe danas naučio, veruj mi. Verujem da su gledalci i slušalci uzeli mnogo više, ali to su stvari koje si ti mene danas naučila. Razmisliću dobro o svemu tome, jer ja ne odustajem nikad. Doće neki trenutak negdje i setit ću se ovog razgovora i možda ću odustati samo zato jer smo danas pričali i shvatio sam da je okej, odustati. Ako vidim kad? Da sam došao do svoje granice. Da. Svakog petka u novoj epizodu novi gosti, novi ljudi, nove vrhunske priče, unikatne priče, neverovatni ljudi koji su išli onda ponovim anonimni ljudi koji se ne eksponiraju toliko svetu, a imaju toliko toga da daju i da prenesu i jako su društveno odgovorni i pomeraju svakog dana svoje granice, granice ljudi oko sebe inspirišu i dovode svoje ljude i ljude koji gledaju na neki nivo koji, na neku reku koja teče pravim putem. Tako da ako želite se usmerite, poslušajte ovaj podcast, poslušajte neke stare, ima tu nekih, ja mislim, kvalitetnih ljudi i kvalitetnih priča. A što se tiče plivanja uzvodno, veliki pozdrav za momka koji je rođen pored Dunava, ceo život priča i pliva uzvodno. Samo je jedan badža, niko više. Vidimo sledećeg petka na isto mesto, u isto vreme. Do tada, subscribe, ostavite komentar dole da čujem šta ste vi naučili iz ove epizode. I to je to. Hvala ti puno još, Natalija. Hvala tebi. Zadovoljstvo je bilo moje. Takođe.